Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju vatrenu kuhinju. Ukoliko još niste, prijavite se na moj kanal jer ću ja za vas pripremati vatreno dobre recepte. Ukoliko ste se prijavili, hvala vam puno što me podržavate, što pratite moje recepte, što mi ostavljate komentare i što mi lajkujete. Danas ću da vam pokažem jedan super recept koji bukvalno možete da koristite svaki dan za ručak. Od sastojaka za ovaj ručak će vam trebati oko kilogram krompira. Ja sam krompir obarila u slanoj vodi i tu vodu sam odcedila, sipala sam znači u jednu činiju. Treba će vam oko 150 grama prezli, 3 jajeta, negde oko 150 grama kačkavalja, 1,5 kašičica peršunovog lišća, oko 2 kašike suvog začina, 1 kašičica crvene aleve paprike i oko 2 glavice crnog luka, neke manje glavice. Prvo ćemo krompir da iznječimo sa viljuškom. Pa ćemo tu dodati jaja, pa ćemo onda dodati kačkavalj, dodat ćemo luk i začine i umesit ćemo smesu i od te smesi ćemo praviti kuglice koje ćemo valjati u prezle i odlagati na jednu tacnu. Kada smo formirali smesu, kašikom ćemo vaditi kuglice, malo ruke u prezle da lakše formirate kuglicu i odlažite ih na jednu tacnu koju sam ja također posula sa prezlama i možete još dodatno malo da uvoljate ovu kuglicu u prezle i poslije ćemo samo još kratko da ih propržimo i ovaj ručak je gotov. Kada smo formirali kuglice, lagano ćemo jednu po jednu da spuštamo u zagrejano ulje, kratko da ih propržimo, pošto su svi sastojci već gotovi, odlagat ćemo ih na ubrus da se upije malo višak masnoće i naš ručak je gotov. Ovo jelo možete uvek da poslužite uz neki prilog od pirinča ili uz neko lijepo parče mesa ili ribe i vidjet ćete stvarno ako budete isprobali da se baš brzinski pravi i za manje od pola sata vam je ručak gotov. Evo i ove kuglice su gotove, one su lepe s polja hrskave, unutra su mekane, jako su ukusne i nadam se da će recept da vam se dopadne zato što je praktičan i bukvalno možete da ga koristite za ručak za svaki dan. Može da koristi kao glavni obrok, a možete i dodati svašta uz njega i koristiti ga kao prilog. Do nekog novog videa i novog video recepta, sve vas puno voli i pozdravlja vaša vatrena. Ćao!